Znači, zaglavila sam se u ljuljašci i visim na glavački. Spuštala sam se, naravno, s decom niz tobogan, tako da sam skroz podetinjila. Mora ja sebe pustim krv malo. Talas nisam izdržala. Polako da se ne oklizneš. Ja sam sve samo ne ličim na Pamelu. Ima tri ajkulice, sad će tu da prođu, dolaze do vas. Evo je tu. E, ne, vidiš. Ne skreći tako na ovdje. O meni svi više znaju nego ja sama. Pa u kuću više nisu dolazili. Mislim, javni događaj i tako to, to izjavljivanje ljubavi, to je okej. Da se razumemo, u kuću nisu dolazili. Niti će. Ovo je bio ozbiljno kao ljubite tvoj tata. Sa sve peskom. Ceca i deca, prva sezona. Ceca Show, petkom u 22. Samo na Blic televiziji.